Srpski matematički kongres SMAK, 14. po redu, u organizaciji Prirodno-matematičkog fakulteta, odnosno Instituta za matematiku i informatiku, okupio je matematičare iz oko 40 država širom sveta. Tokom 4 dana trajanja kongresa biće organizovan niz predavanja i radionica iz svih oblasti matematike i računarskih nauka. Ja bih posebno istakla te radionice koje obuhvataju 5-6 predavanja koje su uvezana i to su svi predavači po pozivu, znači sa vodećih svetskih univerziteta i pre svega su namenjeni studentima doktorskih studija koji imaju priliku da iz jedne oblasti čuju vezanih 5-6 predavanja vrhunskih matematičara svetskih. Vjerovatno je ovo rezultat da je srpska nauka u oblasti matematike i još nekim drugim oblastima, pre svega u oblasti matematike, gde smo svi državni univerziteti doživjeli posebnu čast da uđemo u 2% univerziteta u svetu na toj prestižnoj šangajskoj listi i da je to takođe doprinulo da mnogi značajni matematičari sveta dođu na ovaj kongres. Član gradskog veća Nedeljko Manojlović izjavio je da se zbog uspeha matematičara i organizacije najvećeg međunarodnog naučnog skupa u Srbiji ove godine, Kragujevac može nazvati gradom matematike. Ovo je veoma značajan skup za naš grad, s obzirom da imamo goste, kao što sam rekao, iz celog sveta i s obzirom da matematika kao nauka od nekadašnjeg onog da je matematika bauk, danas postaje jedna od omiljenih matematika i naših mladih ljudi, pre svega učenika, a takođe iz matematike se razvila i kao nauka informatika koja je u poslednje vreme veoma popularna. Pored stručnog usavršavanja, učesnici kongresa biće u prilici da obiđu i upoznaju Kragujevac.